ova vesela ekipa nam pokazuje da u školi u Trešnjevici zaista ima dece svih uzrasta i generacija. Hoćeš da nam kažeš koliko ti imaš godina? Četiri. Četiri godina, kako se zoveš? Jova. Jova. Kako se ti zoveš? Rastko. Rastko, koliko ti imaš godina? Pit. Pit. Kako se ti zoveš? Milane. Milane, koliko ti imaš godina? Šest. Šest. I kako nam se ti zoveš? Aco. Aco, koliko ti imaš godina? Šest. Četiri, pet i šest godina. Šta vi radite? Jedna sedam godina. A David ima sedam godina. Šta vi radite dok je čas u toku? Šta su vaši zadaci? Šta kaže učiteljica? Šta vi treba da radite? Neki laki zadaci nam daju učiteljice. Mi smo bolji od drugog i od trećeg i od četvrtog razreda. Vi ste ih već prešišali i pobedili. Koji su to zadaci koji vi završite brže i lakše? Zato što mi smo manji, ali su veliki, ja i svi predškolci rade brže nego od starijih. Jeste vi to rešili da vi njih pobedite u znanju ili da se takmičite? Da. Da, a šta vi volite da radite kad ste na odmoru, kad nije čas u toku? Imamo užinu, igramo se fudbala i u areni igram fudbal. Hoće neko da mi kaže, jeste vi dobri i mirni kad stariji razredi treba nešto važno? Ti si dobar i mirni. Ja sam isto. I ti si. I šta, vas posle pohvali učiteljice? Imam. Pohvali nas da mi imamo malo teške zadatke, a mi to rišimo. Ma ćeš da mi kažeš, molim te, koji su to teški zadaci? Ne znam. Hoćeš ti da mi kažeš, koji su teški zadaci? Čitanje i domaći. Čitanje i domaći. A to ćeš ti da mi kažeš šta se desi ako neko ne uradi domaći? Šta onda bude? Uradi u školi. Dobije jedinicu. Dobije jedinicu. Milane, kaži ti meni, koji su to laki, a koji teški zadaci? Šta ovo kažu drugari? Da se čita računane. Da se množenje, da se za nas je lako sabiranje. Sabiranje lako, a množenje, Milane, ti mi kaže za množenje, teško množenje. Da. Da, morat će puno. I zagrade su teške. I zagrade su ozbiljno teške stvari. I milimetri su malo laki. Kaži ti meni jednu stvar, Rastko, šta ćeš ti da budeš kad porasteš? Fudbaler. Dimitrije, koji si ti razred? Drugi. Kaže mi, Dimitrije, u drugom razredu slušaš šta radi prvi, šta radi treći, šta radi četvrti. Kako ti se to čini? Dobro. Šta naučiš sve od trećaka i četvrtaka pa se već spremiš za unapred? Šta si poslednje od njih naučio? Dobro, ne moramo sad baš toga da se setimo. Hoćeš da nam objasniš vaš dan u školi, šta vi radite u školi, šta ti najviše voliš da radiš u školi? Matematiku. Matematiku, to je jedan ozbiljan predmet. Šta iz matematike ti najbolje ide? Množenje. Pa bravo, Dimitrije, svaka ti časta. Kada je sport i igra u pitanju, koja je tvoja omiljena? Fudbal. Fudbal? I gde igrate vi ovde u školi fudbal? Kod golova. A reci mi, Dimitrije, kad se završi škola i kad se ode kuće, čime se zabavljate vi u Trešnjevici? Šta radiš u slobodno vreme? U muzičkoj školi idem. A, to sam htela da mi se pohvališ za tu muzičku školu, da čujemo. Trešnjevica je inače poznata po talentima, posebno za muziku. Šta sviraš? Sviraš harmoniku. Harmoniku. Koliko već dugo ideš u muzičku školu? Mnogo, dosta. I šta kažu, kako ti ide? Sljedeća petka, ako prođem, idem u drugi razred. Pa ja jedva čekam da dođem u muzičku školu da te čujem kako sviraš. Koja ti je omiljena? Petar Ilić mi se zove muzička škola. U Aranđelovcu. Ko te vozi u Petar Ilić u Aranđelovcu? Moj otac. Tata, je li tata nešto svira? Ne. A kaži mi šta ti voliš da sviraš, koja ti je pesma omiljena? Sol mi daj. Davide, šta smo rekli? Šta je najlepše u ovoj školi? Druženje. Druženje? A kako ti se čini dvorište? Lepo. Šta radite u dvorištu? Igramo se. Koje su to igre?
Igramo fudbal, trčkaramo. Ja sam čula, Davide, da ti pored ove škole ideš i u muzičku i još neke. Koje su to sve? Idem u vrtić, u muzičku školu. Koja ti je, ja smijem da pitam koja ti je draža? Da. Koja? Mama. Mama je najdraža, mama je uvek najdraža. Kaži mi, šta bi ti preporučio svakome zbog čega je lepo živeti u Trešnjevici, ići u školu u Trešnjevici, onim drugarima koji, recimo, idu u velike gradske škole, pa je tamo gužva, buka i galama, šta ćeš da im kažeš, zbog čega je bolje ovde? Čisto vazduh. Bukuja. Dobri drugari. Da. Čuli smo da Nemanja voli školu, ali još više voli životinje, ali tako, Nemanja? Jeste. Koje životinje i šta voliš ti? Najviše volim kad ne napišem domaći i posle budem igram sa sestrom. Kako ti godine ima sestra? Tri godine. Kako vi provodite slobodno vreme ovde u školi, šta radite, to smo već čuli. A šta radite kad ste kod kuće? Igramo se, pišemo domaći. A koje su tvoje omiljene igre? Žmurke. Žmurke, a kaže mi ta ljubav prema životinjama, jer ti vodiš, šta vodiš, da ih hraniš, da ih prošetaš? Volim da prošetam kuće, sve volim. Ali imaš neke životinje kod kuće? Imam. Koje? Krave, ovce, kokoške, svinje još nemam. Imam sve živo. Ko njih hrani i kako treba to da se nahrani? Kako se brine o jednoj životinji? Hoćeš da me naučiš? Pa moraš da je hraniš, moraš da je staviš i vode, sve mora. A ko čisti prostor gde one žive? Moj otac. A ćeš ti malo da pomažeš kad malo još porasteš? Da. Ono što nas je iznenadilo ovde da su devojčice u Trešnjevici umanjeni, nekako ima više dečaka, sa nama je Nina. Nina, ti i tvoja drugarica, kako izlazite na kraj? Pa dobro, volimo da se igramo zajedno, da čkaramo malo po dvorištu, da se igramo i tako. Kaži mi, Nina, da li su ovi silni dečaci dobri drugari prema vama? Da. Jel vam pomažu? Jel igrate vi futbol sa njima ili oni lastiš sa vama? Ko pobeđuje? Pa igramo i mi futbol s njima. Koji si ti razred? Prvi. Prvi. Nina, kaži mi, zbog čega bi drugarima koji idu u one velike bučne gradske škole preporučila ovu u Trešnjevici? Zašto je vama ovde lepše? Zato što imamo golove, teren i lopte. Zato što vam je možda i dvorište lepo. Mhm. Kaži mi još, Nina, kako provodiš svoje slobodno vreme? Šta radiš kad nisi u školi? Pa igram se, radim domaći i dođem i vraćam večno.